Dobro, profesor Abramović opet danas sa nama. Profesore, imate rešenje za Kosovo. Šta je u stvari, šta se dešava na Kosovu? Je li to neka igranka tamo ili jer se preigrao Vučić ili je? Šta se dešava? Nije mi jasno. Sve kao krenemo, nije ni kao tango, 2 koraka napred, 1 nazad, nego samo nešto nazad. Pa ne, radi se o tome da Rusi uzimaju ceo Balkan, pošto imaju već Srbe, sada rade na tome da Kosovo bude nezavisno, a da bi Kosovo bilo nezavisno, mora ovaj severni deo Srba, koji su zapravo ostaci engleskih sidraša, engleske špijunaže još iz 19. i 20. veka, moraju da se isele u Srbiju. Eto. I to je dogovor između Engleza i Rusa, oni su trgovali, a naši naprosto slušaju sve loše savete Tonija Blaira, jer šef Srbije je Tony Blair, koji prvo kaže Ani Brnabić šta da radi, a onda ona to prenese Vučiću. U Vučića se više nema poverenja, jer ako Tony Blair nešto kaže Vučiću, posle to izvrne. Znaš, mislim, eto, to je situacija. Međutim, postoji rešenje za Kosovo koje je neophodno i koje bi konveniralo i Rusima, i Englezima, i Srbima, i Albancima, a to je da Srbija hitno prizna Kosovo, koliko je danas, znači prizna, i uslovi to isplatom iz Amerike za Gazivode, za Trepču, znači da se Kosovu da američki kredit, da se jednostavno isplati Srbiji, uključujući i nekretnine raznorazne koje su otete, i elektroenergetski sistem i sve ostalo, tako da onda tim parama, znači otvore se granice i tim parama se momentalno kupe nekretnine u Prištini, nekretnine u Prizrenu, u Kosovu polju, gde god trebaju, i počnu da se osnivaju banke i firme i taj deo Srba koji je danas u stvari digne naglo standard, znači da se zaposle Albanci takođe i da se jednostavno preko tog priznanja u stvari izvrši jedna vrsta ekonomsko, a naravno onda i političkog i kulturnog povezivanja, kulturnog u smislu pre svega informacionih tehnologija, znači nauke gde mi možemo da budemo direktno učitelji, mladim Albancima, sa velikim njihovim zadovoljstvom za uzvrat, jer tog trenutka počinju dobro da zarađuju, uključuju se u svetski sistem. Zar već nije to srpska zemlja? Nema više srpska, ne srpska zemlja, sad je jedinstvena komanda na planeti, vlada svetska vlada, to smo videli sad skoro kad je bilo to takozvano što ne sme da se pominje, iglovanje, ne više pelcovanje, nego iglovanje, videli ste. 4 puta engleska kraljica je dobila pelc, tako su je i otpisali, onda Dalaj Lama, onda Putin, onda Biden, nema ko nije dobio. Znači, postoji jedinstvena komanda, to ću da kažem. I mi treba da se ponašamo kao da je to tako, a ne kao da to nije tako, jer onda omogućavamo nižim kategorijama agenata da se iživljavaju i nad nama i nad Albancima. To je potpuno nepotrebno. Znači, najhitnije priznanje i normalizacija, otvaranje granica, totalno otvaranje granica s naše strane, a onda će i oni morati sa svoje strane da otvore i tog trenutka u stvari imate jedno rešeno pitanje Kosovo u roku od odmah. Znači, to je vrlo prosto. I onda to stanovništvo ne mora da se iseljava, ostaće tu gde jer će dobiti posao. Jer pazi, u ovom trenutku totalna blokada, znači ne rade radnje, ne možete da uđete u prodavnicu, više ništa da kupite, to je sad sve na crno. Onda ne rade škole, prestaće da rade i domovi zdravlja, sem ovi urgentni koji rade i na frontu i u toku rata. Tako da je u stvari Srbija ide u tu rusku varijantu blokade srpskog naroda koji im onda mora da se isele. Eto, to je vrlo prosto. A ako neće to da sprovede, onda će morati da počne rat koji će unapred da izgubi, jer je NATO spreman, ukoliko uđu nekakve srpske jedinice, tog sekunda da bombarduje momentalno srpske snage, niko neće pomoći, to će da traje par sati, ne traje to ne znam koliko, prema tome Srbi će da izgube taj rat tog sekunda. Zašto Vučić u stvari kada mu kobre njegove koje ga čuvaju, koje ga u stvari drže u hapsu, koje ga čuvaju, kaže idemo na Kosovo, počne da plače.
on nije toliko blesav, ali kao engleski čovek, kao engleski agent, Vučić ima strašno mali stepen slobode. On ne može u stvari da uradi ovo što ja kažem, to je trebalo davno da se uradi, nikakav problem više ne bi ni postao. Međutim, postoji zato što naši pokušavaju da preko srednjevekovnih argumenata ubede svet da treba da se vrati Kosovo i to je naravno nemoguće i ta argumentacija ide kontra nas. Ako imate argument iz 13. veka u 21. veku, on je u kontri sa zbivanjima u tom veku. Eto, to je prosto ko pasu. Znači, hitno priznanje, otvaranje granica, uzimanje kredita za Kosovo i naplata štete od Amerike za to što... Jer Amerika hoće da bude nezavisna država. Nema problema, to košta toliko. To bi oni jednostavno shvatili, to nikakav problem nije. Međutim, naši traže da vojska ode na Kosovo. To je ruska varijanta rata. Na Kosovu u kojoj Srbi gube i Albanci se oslobađaju najzad od srpsko herojstvo i mit o tome da su Srbi nepovedivi pada u vodu i isteruju onda ovaj deo, ne da oni isteruju, nego Srbi isteruju ovaj deo stanovništva sa severa Kosova, onda on dolazi u Beograd, u Beogradu se spoji sa crkvom i obara Vučića, Vučić ide na sud kao veleizdajnik i to je ruska varijanta da se pokrije to da je Gorbačov potpisom na Malteškom memorandumu dao Kosovo, a da to ne daje ni Vučić ni Milošević. Jesu oni sve to odigrali dalje u tom smislu potpisa, ali nisu oni glavni krivci. Glavni krivac je velika sila koja je to dala. A Rusi šta dobijaju? Dobijaju Albance koje tajno podržavaju i Srbe koji su rusofili i koje podržavaju javno i kad sruše engleski režim u Srbiji, to je Vučić, onda dolazi rusofilska vlada. Čak je Duma pre neki dan izglasala u stvari da se Srbija prisjedini Rusiji. Ne znam da li to znaš. Pa nije Duma dala predlog da se... Molim? To je rečeno, nisu oni izglasali to. Pa rečeno, kad čim je rečeno, nije bez veze rečeno, nego su traže plebiscit u Srbiji, znači referendum i gotovo. Ali kako će Srbi da prihvate to? Kakva je to psihologija, po vašem mišljenju, da bi Srbi prihvatili da okupiranu teritoriju svoju predaju? A ima da ne prihvate kad će da izgube rat. Već su izgubili teritoriju u prvom ratu. Već su izgubili rat. Kumanovski sporazum je praktično prihvatanje okupacije. Kumanovski sporazum važi samo još u Kumanovu i nigde više, mislim. A i tamo ga niko ne čita, ali na tuđem jeziku, nije na makedonskom. I 1244 ne važi nigde, jel? Svi se prave kao da je to, a ovamo u praksi to u stvari nije tako. Koja rezolucija Ujedinjenih nacija uopšte važi? Mislim, ne znam koja. Da li ima neka da važi? Ne važi ni jedna nigde. Po toj rezoluciji Palestina ima državu. Dobro, ajde, ta svetska vlada i ta zdravstvena, kako se zove, organizacija je po vama svetska vlada, ali govorite da ima ezoterička neka vlada koja u suštini po vama u tom ezoterijskom nivou vlada. I kakve su sada te konstelacije između ovih prevaranata što uvaljuju ove, kako se zove, iglice ili kako ste rekli, i stvarno... Iglovanje. Da, iglo, to je iglo, to je eskimski iglo. Nije to ovo što oni misle, nego iglo. Kakav je odnos te vlade sa ovom vladom? Pa nikakav, zato što smo mnogo nisko, čoveče. Vidiš šta je, to je kao kakav je odnos vas sa glistama u okolini Toronta, pa nikakav. Vidiš šta je tu problem? Problem je što svetska vlada ide na ukidanje država kao oblika preživelog organizovanja ljudi na planeti. Planetarno društvo uspostavljeno, to je informatička civilizacija Teslina. Znači, Srbi imaju preko Tesle izlaz, ali oni to uopšte ne vide. Razumete? Radi se prvo o etničkim državama, prvo se prave etničke države. Znači, sve države koje imaju u nazivu nešto što nije pokriveno narodom na toj teritoriji. A to je Sovjetski savez prvi. Ne postoji sovjetski narod.
takođe Ukrajina, ne postoji ukrajinski narod. Zatim Švajcarska, ne postoji švajcarski narod. Zatim Jugoslavija, ne postoji jugoslovenski narod. To se sve rastavlja u etničke zajednice da bi posle mogla da se napravi jedna realna svetska podvlada koja bi bila sastavljena praktično od poglavica tih etničkih zajednica svetskih. Naravno ne postoji ni narod Amerikanac i to će da se rastavi. To je sad sledeće. Prema tome sve te države se rastavljaju, a mi smo prva, taj jugoslovenski socijalni eksperiment. Sad naš problem je u jednoj stvari, a to je da je Srbija više nacionalna prema tome, ali ove druge nacije sad su suviše male da bi dobile nekakve države i to, ali Albanci su dovoljno veliki, oni hoće i to treba hitno rastaviti, to priznati i ići na novi stepen integracije, preko ekonomije, preko kulture, preko informatičkih i tehnologija, preko telekomunikacija, preko naučne duhovnosti, preko kongresa ljudi koji imaju neke ideje o drugoj vrsti civilizacije koja treba da unapredi odnose u čovečanstvu, a to je naučno-duhovni oblik religioznosti. Jer takođe su u krizi i Vatikan, i Ruska crkva, i Vaseljenska patrijaršija, to je sve u dekadenciji. Tako da i religije idu u kontejner istorije, a kamoli ne države. Naprosto države su prespore, to više ne odgovara. Isto kao što sad čovek više koristi kompjuter nego što čita knjige, jer je knjiga spor medij. Tako i država spor oblik organizacije u svetu, kad ja mogu sad sa vama u Torontu da pričam preko kompjutera, a deli nas okean, ništa manje, Atlantik. Razumete šta govorim? Znači sad kao Kanada je neka posebna država, Srbija nije. Kakve veze to ima s našim razgovorom? Znači države ne postoje na nivou informatičkog ujedinjenja sveta. Države nisu uopšte bitne. O tome se radi. I to svetska vlada ezoterijska zna. Sad je najveća država Facebook. Je li tako? Veća od Kine, Indije zajedno. Pa, okej. Ko je to narod Facebook? To je već svetska zajednica od više milijardi ljudi. To zna Elon Musk, ide se na to. I Tesla je tu ključni čovjek, jer on je istorijski prvi koji počinje tu civilizaciju. Prema tome, mi treba u tom smislu da pravimo s Albancima vezu. Kakve gluposti to, čije njiva, čije ovo, čije ono, to je sve ljudsko, to je sve u stvari opšte čovečansko dobro. I tako treba, znači na nivou više svesti da se to organizuje. Neće više, ni liberalni kapitalizam je počeo da umire na zapad onog trenutka kad su ruskim tajkunima zbog rata u Ukrajini zaplenili jahte. Pa kraj priče, pa gde je tu privatno vlasništvo? Odjednom više ni to nema veze. Lepo je rekao Trocki, a šta je rekao? Kaže, pa najveći komunisti su na Wall Streetu. Da ne pominjemo Armanda Hamera koji je davo žito Lenjinu. Pa to je stara jedna priča koja se tek sad ostvaruje svetski. Zašto? Jer je Tesla omogućio informatički i tehnološki komunizam. O tome se radi. Sad smo svi zajedno. I sad mi gledamo kako rade lokalne zajednice. Sa ovom svešću imali bi para koliko god hoćete i mi Albanci i završili bi celu stvar na najbolji način. I Rusi onda bi, što kažu, batalili celu tu svoju priču koju inače sprovode preko glupih Srba. Ja kažem, ovaj narod koji je dozvolio da se sve ovo rasproda, mislim da praktično nema nikakvog prava više, nema suvereniteta na svojoj teritoriji, a fantazira o ratu sa NATO da bi vratila suverenitet na teritoriji koja je ratom izgubljena. Pa to treba samo glup čovek, to može, mislim, da kažem glupa zajednica. Šta mi treba da uradimo? Treba da priznamo realnost i da se izdignemo iznad situacije i da rešavamo to na jedan pravi način. Ja se za to zalažem, ali ne verujem da će to tako biti. Ovo je kako treba i to je rešenje. Sad ću reći šta će. Pa sad ću reći šta će biti. Prvo će biti rat. Rat naši će da upadnu na Kosovo. Onda će ovaj narod sa porodice će da pobegnu u Srbiju. NATO će da uništi tamo sve, a Rusi će da kukaju, naravno, pošto ne mogu da pomogu. Kako mogu Rusi da odbrane srpske trupe na severu Kosova? Pa nikako. I drugo, to je beznačajan jedan sukob. To će da bude vriska u medijima i to, ali na terenu naši uđu, ovi ih počiste
mislim, i tog trenutka ovaj narod sa severa Kosova je u Beogradu. Tu počinje rušenje režima i onda izdajnik Vučić na sudu pokriva potpis Gorbačova koji je realno i zaista i 1989. potpisom u Malteškom memorandumu dao Kosovo Albancima, a dao Bonstil Amerikancima. Koga obavezuje Gorbačov potpis? Nije kraj, sad ću da vam kažem, i nije kraj samo celog tog procesa. Kad se obori Vučić, onda će biti ustavotvorna skupština, jer Srbija nema međunarodno garantovane granice. To je problem. Znači, i idealno je da mi budemo monarhija bez Kosova. To je kraj cele te priče. Znači, Srbija će imati ustavotvornu skupštinu, proglasiti monarhiju, kralj će biti Filip sa Danicom, to je njegova žena, i mora biti srpska kraljica, i to je kraj te priče, i onda imamo međunarodno garantovane granice, onda možemo da ukidamo granice, kao što je plan svetske vlade. A mi bi to mogli sve prvi da uradimo. To što je rekao Assange, pa kaže, budućnost u Srbiju stiže prva. A zašto to ne uradimo? Pa iz gluposti, iz stupidity. To je reč Tesla koristio u svom čuvenom članku problem povećanja ljudske energije. Stupidity je frikciona sila. To je to što sme. Vrlo prosto. Ne toliko ni pohlepa, ne to, nego čista glupost. Šta je pamet? Pamet je predviđanje, a predviđanje ide iz shvatanja zakona, dakle, eksplikacije dejstva zakona, zatim mogućnosti kontrole tog zakona na osnovu znanja i biranja, naravno, pozitivnih posledica tog zakona. To je pamet. A mi te pameti ni u tragovima nemamo, nego sve radimo pogrešno. A da li, profesore, mislite da će neko vas da čuje da to što vi govorite? Kako da ne? Pa sigurno, jer u trenutku kad sve se desi ovo što mora da se desi, znači, jer ovo ja govorim da bi sprečio ovo sve, ali neću moći to da sprečim, naravno, ovom pričom nema ni govora, nego kad se sve to promeni, tog trenutka će biti jedna vrlo jaka teslijansko udruženje, teslijansko bratstvo, koje će se povezati internacionalno i pre svega sa Indijom, zbog Vivekanande, jer to je susret religije i nauke, to je Tesla Vivekananda, ima već fondacija koju je osnovao premijer Indije Modi, i politika će biti spoljna nesvrstana, naravno, vraćamo se na to, ne je neutralna, jer ona je nemoguća, a u međuvremenu, znate ko će da to sve podrži? Ruski operativni centar. U ovom trenutku ima 130.000 Rusa je došlo, u januaru se očekuje novi talas, a ima već 300.000 Kineza. Dakle, mi već postoji, da kažem, jedan centar ljudi, i to su, znate ko je došao iz Rusije? Informacioni tehnolozi, mladi ljudi i jedan deo ljudi sa kapitalom. Oni će to da podrže. Ko su ti Rusi i mladi, obrazovani IT stručnjaci? Ko su oni? Su oni pobegli od Putina? Ma kakvi pobegli od Putina? To ko što su beli Rusi bežali od revolucije. Došli ovde i napravili vojnu bazu sa 50.000 naoružanih kadeta, koji nisu ni za vreme Drugog svetskog rata bili razoružani, nego tek bili u Beloj crkvi u Sremskim Karlovcima i tek su ih razoružali crvenoarmejci koji su uspostavili novu fazu ruske vlasti. To je tako. Sad ne može na taj isti način, nego sad beže od mobilizacije. Sad 100.000, 200.000 ljudi će doći ovde, to je dovoljno potpuno, mi smo ovde izbušeni skroz. Mislim, ovde trenutno u Srbiji ne postoji nikakav oblik organizovanja osim polukriminalne vlasti i policija. To je, kako bi rekao, to su koruptivni ljudi s kojima može vrlo brzo da se ovi obračunaju i praktično će ovo biti nova ruska država, Srbija. A to se vidi iz aviona. Već imaju energetiku, Kinezi imaju rudnike, poljoprivredu su dali Arapima, jer kako bih rekao, islam i pravoslavlje sarađuju u veliko, pošto Amerika neprijatelj, Zapad je neprijatelj, ali Rusija je prijatelj i Turske, i Palestinaca, i Iraka, i Irana, tako, to je sve neprijatelj Rusije. Prema tome, to je 1-1-2, nema tu neke velike filozofije, to se vidi iz aviona. Znači, jedino što mi treba da uradimo, da napravimo ezoterijsko teslijansko bratstvo koje će, da kažem, da se pozicionira u toj sledećoj fazi
na što viši stepen moći, odnosno vlasti, u najboljem smislu. Ne mislim loše. Dobro, To ćemo da uradimo. Kako vidite drugu stranu Drine? Šta će biti sa Republikom Srpskom? Rekli ste da Rusi neće da dozvole, poslali ste mi poruku, da se izdvoji Republika Srpska iz Bosne i Hercegovine. Pa neće, slušaj, kad bi se raspala Bosna, Bosna je ostatak Jugoslavije, kad bi se raspala Bosna, onda bi krenuo novi oblik integracije među balkanskim narodima koji Rusi ne bi mogli da kontrolišu, jer bi on išao preko kapitala engleskog, mislim, šta je Republika Srpska, to je engleska kolonija MI6, šta je to u stvari. Znači, krenuo bi novi oblik reintegracije. Da se to ne bi desilo, ti čuvaš Bosnu i blokiraš sve to i onda jednu po jednu državu uzimaš, koje su onda lak plen. Pa onda deo po deo Bosne. Evo sad su uzeli Hrvate. Pa hrvatska služba, čiji je Dodik u stvari agent, mislim engleski, ali preko Hrvatske, jer ovaj Milanović koji je predsjednik Hrvatske, on je engleski agent. Dakle, Milanović je agent je Dodik i sad, ali rusko odelenje, pa oni moraju da hvale Ruse. Kako to ide? A englesko odelenje ruske službe hvali Engleze. Oni dižu vile po Londonu i kažu, jao, kako nam ubiše kraljicu pod pomoću tih, nisu pilule, nego injekcije. To je to, dragi. Tako da sve je to vrlo prosto, ali mi sad čekamo da se završi Kosovski rat, da padne režim, da se proglasi monarhija i onda da Teslijansko bratstvo preuzme, u stvari kao jedan stručni tim da preuzme upravljanje Srbijom. To je to. Mi idemo u stvari na uzimanje. Šta je sa Srbima u Republici Srpskoj? Šta je sa Srbima u Bosni? Ništa, onda ćemo sa njima da napravimo najuži... Ćemo i to da kupimo onda? Od američkih para ili kako? Pa ne možemo, zato što Englezi drže Republiku Srpsku. Oni imaju para, nisu bez para. Znate kako ide, recimo, od čega ide prihod Engleske, odnosno Velike Britanije? 70% od kamata, od kamatarenja. Oni su prilično isto jednom dekadentno parazitskom nivou propadanja, znaš, i oni kreću na dole. Jer jedina, pazi, bela rasa propada. Jedini koji se bore za belu rasu, za opstanak su Rusi. Nema druge vitalne sile koja, da kaže no Kinezima i celoj Aziji i svim ostalim. Nema druge sile. Evropa je propala potpuno, pa to je smešno. Ovo što se u Evropi dešava, to više nema smisla ni gledati ni slušati. To očigledno to je jedan stari muzej gde, da kažem, čuvari pred penzijom pokušavaju, znaš, da sačuvaju eksponate. Eto, na to liči Evropa. To nije više ništa. Dobro, ajde, šta je sudbina Republike Srpske? Sudbina Republike Srpske jeste da padne u ruke Rusima kada Engleska poklekne. Pazi, ljudi ne znaju ovde, mislim, posebno Srbi nemaju pojma o politici. Škotska, gde su otišli templari, a ko vlada templarima? Rusi preko Portugalije, da ne idem dalje. Oni u stvari su hteli da se ocepe od Britanije i ucenili su Britaniju Brexitom. I onda su je Britanci rekli, mi izlazimo iz Evrope, što znači da Rusi idu do Atlantika. Znači oni su Evropu u stvari dali Rusija, pa vidi se valjda to iz aviona, pogotovo sad u ratom u Ukrajini. Da bi sačuvali Škotsku, jer tu su im baze podmorničke, tu im je sve, da im je pukla Škotska, Engleska praktično ostaje bez odbrane. O tome se radi. I oni su jednostavno trgovali. Međutim, Rusi sad idu dalje, vidite, i tu sad pazi kako Rusi idu na Englesku, preko Indije, znači direktno preko Kraljevske kuće. To je vrlo City of London, oni imaju kapital i oni čuvaju svoje pozicije i pokušavaju da se spasu, imaju dobru vezu i sa jevrejskim kapitalom iz Amerike i to je jedan isti lobby, jer tu je Rothschild i oni određuje se cena zlata i šta da. Međutim, Engleska kraljevska kuća, da bi se održala, ona je deo svetske vlade, što City of London nije. To je niža instanca. Oni su duboka država milijarderi, ali postoje ezoteričari
kao što je princ Charles, a on je ezoterija, pa Kamila svako veče drma viđu, priča s duhovima, ne znam da to znaš. Mislim, tako da preko njih u stvari ide i on je pravoslavac, jeli? Tako da preko njih u stvari ide ruski uticaj, a gde se on vidi? Pa ko je predsjednik engleske vlade? To je Englez, molim te. Ne, to je ono da ceo svet vidi, mislim o čemu se radi. Pazi, oni imaju kolonijalnog namjesnika koji dolazi iz bivših kolonija, a gde je sada Indija, da ja pitam? U kojoj je to organizaciji Indija? U organizaciji BRICS-a. A koje su to organizacije? To su Brazil, Kina, Indija, Rusija i Južna Afrika. Pa kako može Velika Britanija da dozvoli da Indus bude predsjednik vlade? Pa to je katastrofa istorijska. To je znači da oni nemaju više vlasti na svojoj teritoriji, ih je izdala kraljevska kuća, a to nije htjela da uradi kraljica Elizabeta, pa 4 vakcine, sve uz booster. Po tome se, pa onda počišćeni taj deo njih, pa to ne bi ni Dajana radila. Pa što je Dajana sklonja? Zato što pravili su novi centar moći. Pa šta je bila nesvrstana politika? Rusi i Amerikanci su se dogovorili da uništavaju britanske kolonije, pa da ne idu ni Rusima ni Amerikancima, da ne bi vriskali Britanci previše, nego da budu nesvrstani. I u stvari oni su ogroman deo britanskog carstva oslobodili, da kažem, tog ključnog britanskog uticaja. Pa kad je to preraslo u neku posebnu silu, onda su to rastavili u atome i onda je Castro dočekao Tita na aerodromu u Havani sa pištoljem, sve je bilo jasno, a on čovek ravnje od 80 i kusur godina, ga dočekuje naoružan. To je bila jasna slika, mislim, ne. Zašto to kažem? To je bio dogovor. A kad je prvi takav dogovor bio očigledan? Kad je 1956. godine Nasser, koji je isto nesvrstani, proglasio šifrom Ferdinand Lesseps, to je u govoru ponavljao, o zauzimanje nacionalizaciju Suetskog kanala. Šta se onda desilo? Anthony Eden, koji je šef britanske vlade, Churchillov ministar spoljnih poslova i čovek od poverenja, on zajedno sa francuskim premijerom napravi desant, jel tako, na Suec. A šta uradi Eisenhower, koji je tada predsjednik Amerike? On za 24 sata proda kompletno sve britanske funte koje imala Amerika i obori funtu za 400 na 100. Anthony Eden shvati da ostavku, Suec ostaje Egiptu i ode na Jamajku tamo kod gusara Henry Morgana da plače tamo na njegovom grobu. O tome se radi. Tad se videlo da Rusi i Amerikanci rade zajedno protiv Britanije. A sad je to već više nego očigledno, ali sad je u Britaniju kralj je izdao Britaniju, čovjek. Pa to je predsjednik vlade, to je dokaz za to, sadašnji predsjednik vlade. O tome je reč. Pazi, kraljici, čekaj, izvini, ko je bio predsjednik vlade pre ovog Indusa, ko je bio mesec i po dana? Jedna bela, koja je kraljica posljednje što je videla je belo lice ove predsjednice vlade koja je to bila lažno i onda su joj dali booster vakcinu. Cirkus, mislim, a sve očigledno, nema tu ništa tajno. Sad me nešto, što bi reklo, ponukalo da vas pitam, sve je nekako kao predstava. Evo, da uzmemo srpski parlament. Imate sada neku opoziciju, ne znam kako bi to nazvao, koja nam svašta prenosi, kao da je njena uloga, ona je, kako bi rekao, nemoćna da bilo šta uradi. Nikakvi izbori tu ne mogu da pomognu da bi se srušio režim u Srbiji. Ali kao da neko hoće da nam sve kaže, vidite šta vam mi radimo, vidite šta sve, kako je sve taj prljav veš koji iznose tamo. Sve ta korupcija, ta krađa i to, sve to, eto, to kao da hoće da nam kažu mi to možemo da radimo, pa šta? Pa, to je operativno, kako bih rekao, primenjivanje opozicije u Skupštini. Operativno za stranu silu. Ta strana sila je Moskva, Rusija. Znaš zašto? Zato što
kada bude proces Vučiću i kada bude hapšenje celog vrha SNS, mora da postoji neka argumentacija, ali nije dovoljna sudska argumentacija, tu će biti šokova, nego pre toga treba da postoji javno mnjenje koje je bilo instruirano, upozoreno, obavešteno o tome šta sve oni rade. I tome služi opozicija. A ko predvodi opoziciju? Pa Đilas, ruski čovjek. Đilas je ruski, o tome je reč, oni čak i finansije dobio iz Rusije. Eto, sve to vrlo prosto, jer, pazi, Malteški memorandum, dakle, vladu i ekonomiju ovde drže Rusi, a Amerikanci drže granice i vojsku. Ali ako mi odlučimo da budemo nesvrstani, nama vojska i ne treba, i onda Amerikanci nema šta ovde da rade, možda ostane 3 oficira tu da sede u ambasadi, da nešto nadglede. To je na kraju kraj, pošto će se ukinuti se srpska vojska kad se izgubi rat. To je jedan, kažem, takođe od zadataka. A opozicija, ona priprema javno mnjenje za sve ovo što kaže. Nema nikakvu drugu ulogu, niti s njima bilo ko šta ozbiljno računa u sledećoj fazi. Doće potpuno novi ljudi i to stručni, o tome je reč. Biće ono da se struka pita. Rusi su uvek radili sa stručnjacima. Što kaže Ćuta, struka i motika. A da vas pitam na kraju, evo sad ima skoro ljudi naših van Srbije, skoro koliko i u Srbiji, malo dobro, ne mogu. Da. Ali veliki broj, nekoliko miliona, znači ljudi naših živi van Srbije. 4,5 miliona. Šta vi mislite, šta je njihova, da li postoji neki način da se ti ljudi organizuju i da se oni nešto uključe u srpski život? Pazi, ti ljudi su prosvećeni, oni svi relativno bolje žive od bilo koga u Srbiji, osim ovog malog broja kriminalnih tajkuna, to se ne računa kao standard. I oni u stvari sa 4-5 milijardi izdržavaju ovde 1,5 miliona ljudi u Srbiji, inače bi bila glad. To su ove menjačnice po Beogradu, to nije za turiste. Šta će na Zvezdari 20.000 menjačnica, razumeš, to ne. Nego to su doznake iz inostranstva. Zašto to kažem? Zato što oni očekuju da na jednom višem nivou se s njima sarađuje. A to znači kada Teslijansko bratstvo preuzme upravljanje državom, to će preuzeti onda jedan stručni krug i u ekonomiji, i u politici, i na univerzitetu. Akademija nauka će biti raspuštena, pošto je to su paraziti. Znači, ima 20 akademika, nekih lekara, inženjera. Ovo drugo su čisti paraziti, po Bogu. Osim toga, trenutno je nacionalna pouzdanost kao orijentacija ka zapadu. To je jedini kriterijum za izabiranje akademika. Eto, to vidite po Šijanu ko to tamo peva. On recimo na naslovnoj strani Njina, taj intervju sa ovolikim naslovom, a u njemu lepo piše, kaže, davit će nas sve dok Rusima ne kažemo zbogom. I odmah Akademija nauka, glatko, bez problema. Duško Kovačević, on je opet pa engleski čovek, on je dopisivao za Koštunicu, dopisivao je ovo Tarabić, kremansko proročanstvo. I tako, to su nemoralni ljudi. Tako da akademija mora da se... To ja znam ovako, da kažem, samo eklatantne primere, a da ne govorimo ovih 153 čoveka ima redovna akademika. Pa koji su to ljudi? Bog sa vama. Francuska i Engleska nemaju ni 100 akademika. Sve je Royal Society, sve sa Francuskom akademijom. Mi imamo 153. Jedino je gora Hrvatska sa 160 i nešto. Oni su ceo HDZ primili, pošto nisu znali kad su smenjivali Tuđmana i to nisu znali šta da rade sa tim bivšim udbovcima koji su doneli nezavisnost hrvatskom narodu, nego su ih sve proglasili za akademike i sve što pišu, rade, znaš, neke sociologije i neke gluposti istorije, neke lažne, pišu memoare, znaš. To je naša ovde situacija. Ali budućnost je vrlo svetla. Čim se desi rat i čim ove sve pohapse, idemo potpuno novu fazu, ali ovog puta fazu sa, da kažem, ruskom stručnom službom, koja će, mislim, da postavi celu stvar na noge. A imaćemo zaštitu kao monarhija, imaćemo tu, da kažem, međunarodnu zaštitu granica, to je neophodno u ovoj fazi, i takođe imaćemo podršku cele ove aristokratije evropske, svih
I naravno onda i masonerije i tako dalje, i posebno princa Charlesa, koji je naš čovek, on je dao i za Hilandar čak. Profesore, postali ste monarhista, koliko ja vidim. Pa nisam, nego ja prosto gledam šta će biti. Ja vidim šta će biti, pa ne mogu sad da budem protiv, kako bi rekao, zakona prirode, a zakoni prirode vladaju ljudskim društvom. Takođe, to je još Marks rekao, nije on baš sve bez veze. Tako da u ovom trenutku, ko nije monarhista, njega će istorija da izneveri. Ko jeste? Dobro, vi me vraćate kad se Marks morao da se citira. A šta na kraju da zaključimo, šta ljudi van Srbije mogu da urade? Ništa. Ništa, mogu da gledaju televiziju. Pa šta će? Jer dijaspora nema nikakav povratni uticaj na Srbiju. To se nije dozvolilo. Zašto? Zato da bi moglo ovde da se pljačka, da ovde ono... Znate, recimo, nisu dozvolili našim ljudima da otvore banku u Srbiji. Čak su doneli zakon da neko ko je srpskog državljanstva ne može da bude u banci vlasnik preko 5%. To je bankarski zakon u Srbiji, to ljudi ne znaju. Ja sam se zapanjio kad sam to pročitao. 5% možeš kao, ne možeš više da bude. Znači, to je potpuno razvlašćenje države. Pa nemamo razvojnu banku, na primjer. Pa mislim da ne idem dalje. Tako da ceo profit od privrede ide napolje, ide strancima. Ali će se sve to promeniti jako mnogo kada se desi ova osnovna promena vlasti. A zašto Rusi podržavaju Vučića? Jako ga podržavaju. Sad ga i čuvaju, kobre. Ko su kobre, mislim? Čija je to formacija? Srpska. Mi nemamo ništa ovde. Nemamo ni BIA, ni VOU, ni VBA. Sve to ništa nije srpsko. To su samo repovi stranih službi. I kad se tako realno gleda, sve onda čovek može da precizno predvidi. Prema tome, cela stvar je zasnovana na činjenici bele karme. Rusi nemaju političku svest, nego istorijsku, a za njih je izuzetno važno, pošto ovaj deo teritorije treba da uključe u slovenski svet. Da Srbi shvate da su izdani od samih sebe, da nam Rusi pomažu, a da se Gorbačov ne pominje. Njega čak i tamo zovu izdajnikom. Pa kad je izdajnik, što ne ponište Malteški memorandum i sve ugovore koje je Gorbačov napisao, što to ne ponište? Pa lepo vrate tamo sve ove države što su ih oslobodili. A nije to. Znači, Gorbačov je ta najdublja ruska politika. Nije on ništa izdo Ruse, a mislim, nas takođe nije izdo pošto nije naš. Prema tome šta ima da nas izda stranac. I on je taj koji je dao Kosovo. A Vučić će biti kriv, to će biti dugotrajni proces. Pa će on sam da se brani. Šešelj pravnik sam se brani, Milošević pravnik sam se brani, neuropsihijatar Karadžić već bistri, on se ne brani sam, to mu nisu dali, nego, a i engleski čovek, pa nešto je naučio u Tavistock institutu. Međutim, ovi sa pravnog fakulteta u Beogradu sami se brane, jel da? Tako i Vučić pravnik i on će sam da se brani. To će biti veleizdajnički proces. Onda će opozicija tu, pošto će im dati dosije i daće im dokumenta, tu će da vade najstrašnije stvari. To je verovatno, ja mislim da je na 2000 strana optužnice već stoji sve to, samo da se aktivira posle rata. Ali prvo mora da se Albancima da puna nezavisnost, jer je Aljbin Kurti u stvari učenik Adema Demaćija, marksista-lenjinista, ne? Pa kako je nje, šta je on? On je Štazik. On kad oslobodi Kosovo, ovde padne režim, onda će cela stvar da krene na bolje, a do tada samo da čekamo i da gledamo, ne možemo ništa. Mada ovo je na kraju sve, vrlo brzo će to sve da se desi. Jer vidite recimo da ovi Lajčak, kako je rekao, primetno zbunjen, isto kao Escobar, jer sad oni šalju Amerikanci, najdublji nivo Amerike, zna sve ovo što ja pričam, znaju i oni, naravno, i idu na to. Ali šalju nekakve emisare koji kažu treba to lepo, nemojte da se svađate, nego sve fino. Sve gluposti pričaju, kao što se uvek radi, pre nego što se obavi posao, za 48 sati će sve biti obavljeno. I onda ide nova faza stvari, sve jasno ko dan. Ali ja kažem, rešenje za Kosovo nije ovo što priča, ovo je istorijsko rešenje koje je dejstvo istorijske nužnosti po Hegelu, a kad bi bilo svesti, mi bi mogli da se postavimo iznad istorijske nužnosti,
da priznamo Kosovo, otvorimo granice, uzmemo pare, dignemo standard i mi da vodimo igru. Ali za to treba biti pametan, a naši ljudi su vrlo glupi. Eto, to je problem. Dobro, ovo je sada, evo, dobro za kraj, mislim. Hvala vam, profesore, za ovu nedelju. Nema kraja u kosmosu, sve se nastavlja beskonačno. To me uvijek zbunjivalo da je... Taj beskraj me zbunjivao. I kaže, kosmos je beskrajan i širi se. Sad ovako, za širenje kosmosa. Stanem ja na trg gde Slaviju, gde ima 7-8 puteva na raskrsnice Slavija, 7-8 puteva ide od Slavije. I gledam kako svi automobili odlaze od mene. Jer se to širi Beograd. Pazi, oni gledaju kako odlaze galaksije i kažu širi se kosmos. Pa to ja gluplju stvar nisam čuo od astronoma odavno. Kakve to veze? To što odlaze galaksije, to nema veze sa širenjem prostora. Se prostor širi. Šta se širi? I tako dalje. Znate, i posljednja rečenica. Big Bang teorija. Nelogična, glupa. Evo analogije koja je vic. Kaže, eksplodira štamparija i nastaje biblioteka iz te eksplozije. Pa je to moguće, prijatelji? Nastaje harmoničan kosmos. Ajde, beži.